Dumi, jam spreman za revanš. Jesam, ja sam uvijek spreman, a ti? A, jesam, jesam. A, ko će prvi krenut? Pa evo ja ću, ako nije problem. Ma, problem, ja ću. Pa ja ću. Ja ću. A dobro, ajde onda. Komšija, brate, ovo ti neće biti fino. Kad završim s tobom, opet ćeš jesti čokolino. Onda će ti biti krivo kad mi tvoja cura sjedne u krilo. Ah da, zaboravio sam, nemaš curu. Šta je to? Kakva je to kapa? Kad budeš izlazio, molim te, zatvori vrata. Tek ta mašna, oko vrata. Izgledaš kura, si mi pao s treće kata. Šta je čorko? Imaš četiri oka. Tregeri ti nategnuti, gaće ti do popka. To je sve jedna velika klopka. Ne znam šta da više kažem. Motka! Komšija mi ime i ponosim se time. Sad bacam ove rime i jedne mandarine. Ili su možda štime, ja ne pijem pive. Vini sam sve ove konjske grime. Uđem ti u kuću i ruku mi pruriš. A svaki put uđem da me uopće ne skužiš. Oko svoje osi kružiš, cigarete pušiš. I nikad nećeš sa mnom da se družiš. Nisi dobar, nisi fair, vidi tamo neke. Brate, on snima bolje vlogove od tebe. Da nema me, ne bi kameru znao upalit. Nemoj zajebavat, idi bolje kući spavat. Ili radi nešto drugo, a ne mene podjebavat. Idi kopaj baštu s mojim starim. A kad bolje razmislim, zašto ja za tebe marim? Starim radim, kopam pa sadim. A nekad znam i bicikl da zavarim. Što si ga pokvario vani, šta već nisi vani. Ili tamo slušaj, Lidiju, dragi. A nisam tako loš. Neki dan sam zabio koš. Ti meni samo govoriš sranja. Pa mi od toga ponestaje samo pouzdanja. Ponekad razmišljam zašto me niko ne voli. I onda sam se prepustio onoj drogi. Jer čini mi se da je to sada u vodi. Gdje se osjećam šta te bar neko voli. Komšija, brate! Komšija! Alo! A daj, pa nisam tako, mislim, znaš da se zezam sam. Zajebavam se ja! Jer da to svako zna! Najbolji je komšija! Svako zna, zajebavam se ja, jer to svako zna, najbolji je komšija. Da, svako zna, zajebavam se ja, jer to svako zna, najbolji je komšija. Komšija! Komšija, 2016. Svako zna.